Dosta se otvara sada u posljednje vreme tih lažnih profila. 12. može značiti i 12. i 12. i 12. i 12. i tako dalje. Ja sam se opredelila za ovaj smjer pre svega zato što volim jako decu. Ja sam Kristijan Župić i ovo je moj profil. Imam jedan fantastičan eksperiment, ali ovo je jedan od eksperimenata koji stvarno možeš kući da uradiš. Počinje novi čas. Kad zazvoni. Subota u 13 na RTV-u 1.